dobrodošli u još jedno izdanje emisije Žene bez granica. Danas imamo veliku čast da ugostimo našu fantastičnu glumicu. Osim toga što je znate iz pozorišnih predstava i mnogih serija, za nju kažu da je jedna od najduhovitijih na našoj sceni. Njeno ime je Ljubinka Klarić. Ljubinka, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, osvojila sam titulu, hvala. Za početak sjajno. Hvala, pa to je to, doviđenja. Hvala vam. Hvala. Nadam se da ste uživali. Ljubinka, kažu da u životu su neke promjene koje mi možda želimo ili ne želimo, da one nam se dese i mi smo, da kažemo, primorani da život promenimo ili da sebe promenimo. Kako ste vi reagovali na promjene koje niste možda baš želeli i kako uopšte vi prihvatate tu promjenu posle? Prvo, promjene su neminovna stvar koja se dešava i sa ljudima, kako sazevaju, a što se tiče života, znate, život je, citirat ću jednog pametnog čoveka, život je veliki šaljivdžija. Nikad ne znate šta će da se desi kad se probudite. Tako da, u početku mi je bilo jako teško. Teško sam hendlovala promene, neke teške situacije u životu, baš sam se onako osjećala i ranjivo, ali imam valjda tu neku snagu, pa nekako sam žilava, pa izgorem samo, ajde teramo dalje, šta da radimo, šta je, tu je. Posle toga kad napravite uvide, nekad se desi da neke strašne situacije, da vas prvo ostave u stanju šoka, a ja imam to tako mi je urođeno, da kad je šok ja se parališem, potpuno sam paralizovana, onda radim, potpuno se isključim, radim da popravljam stvari ili šta god može i onda me kasnije sve stigne. Onda nastupa jedan period, baš što se kaže velike težine. Da, upravo. Jel u tim momentima, tom momentu posle, da li volite, da li umete da potražite savjet? Da li vam bude lakše kada sa nekom dragom osobom umete da ispričate kako se osjećate ili više sa sobom unutar sebe, vršite prvu introspekciju? Pa pre svega svakom bih savjetovala jednog dobrog neuropsihijatra. Volim da pričam sa stručnjacima, ja idem na psihoterapije, to mi dosta pomaže, čini mi se da od svoje 25. godine ja idem na razne psihoterapije različitih pravaca, i to mi nekako pomaže da ostanem, čini mi se, stabilna, normalna i da budem manje neurotična. Ja prosto mislim da je 80% planete neurotično i onda mi je nekako lakše da sagledam šta se dešava oko mene i kako da se nosim sa tim. Kad ste to spomenuli, sve češće baš razgovaram sa gostima na tu temu koliko je bitno raditi sa nekim i to se danas popularno zove rad na sebi. Sad, da li kažu ljudi da im je lakše kada im neko nešto objasni, ali zapravo, da li mislite da je ipak to nešto da je dobar, pa rećemo terapeut, da je dobar terapeut onaj ko u tebi provodi da dođeš do svog saznanja? Da, pa zapravo postoji više vrsta terapije. Znate, ima ovih terapija koje vam negde nameću kako vi treba da se ponašate u određenoj situaciji i šta treba da radite kasnije, ne znam, da se bavite zdravim životom, da trčite, fizička aktivnost, zdrava hrana, 3 litre vode dnevno i tako dalje, ali tu uvek ostaje to osjećanje koje je bolno. To osjećanje mora da izaći na ovaj ili onaj način. Kod nekog ko se ne bavi sobom, kažemo radi na sebi, to osjećanje se potiskuje, taj bol bude potisnuti i onda pravimo zamene teza. Onda počinjemo da radimo stvari koje su loše po nas samo da bi zatrpali taj bol, umesto da nas neko dovede da taj bol izađe, da to đubre izađe napolje, da bi moglo da se napravi mesto za nešto dobro, za neka dobra osjećanja. Da li možete da kažete za sebe da ste preosetljivi ili samo empatični? Pa ja sam bila jako osetljiva, jesam. I danas sam samo sada to, kako bih rekla, više nisu, prioriteti su drugačiji. Znate, sada u 45 godina
naravno da imam neki drugi prioritet i da me neke stvari apsolutno ne zanimaju. Prosto se čudim sebi sa 25 godina kako je to moglo da me interesuje uopšte i da me pogađa. Ali to se dešava kada sazrevate i kada nekako stičete uvide da nisu najstrašnije stvari neke banalnosti, da su mnogo strašnije stvari neke životne stvari i situacije koje mogu da vas dovedu do toga da budete izuzetno ranjivi. Jel se lako rasplačete? Ne. Ne? Ne, nekako, pa to možda i nije dobro. Ranije jesam, ali sad više ne. I žao mi je zbog toga i jako bih voljela da mogu da plačem, zato što više suza, manje bolesti. Stručnjaci kažu da je to periodično. U nekom periodu života, da periodično možemo se vratiti u vreme kada ćete umeti lako ili da zaplačete ili da lako prestanete. Da, pa ne sad sve zavisi zbog čega plačete. Ako ste nemoćni, ako vas boli, svakako da je divna stvar isplakati. Sve što boli treba isplakati. A radost? Od radosti? Pa, naravno, kada je radost, treba da plačemo. Mislim, kome krenu suze. Ne znam kakvi su nam suzni kanali, ali... Neko počne i da. Onda nisi siguran, čekaj, jesi okej, jesi srećan ili si... Jesi definisao šta je? Ili plačemo, se radujemo ili tugujemo. Što vašu dušu ume da najviše obraduje? Čemu se najviše vaša duša obraduje kada sretnete to preko puta sebe? Pa, ljubavi, nežnosti, pažnji, smehu. To je ono što ume da me razgali. To je ono što ume i da me raspoloži u krajnjoj liniji kada se ne osjećam baš najbolje. Evo, vi ste me sad razgalili. Došla sam onako, a evo sad nekako sam se već razveselila. To je odgovor na vašu energiju, verujte. Mi smo svi uzročno posledični, nekako. Hvala. Da li se sećate male Ljubinke? I šta bi mala Ljubinka mogla sada da kaže velikoj Ljubinki? Da li je zadovoljna? I da li mala Ljubinka možda ima još neke želje ili neka onako očekivanje? Da, pa mala Ljubinka nikad nije imala ni želje ni očekivanje. To je vrlo simptomatično za jedno dete. Ja bila sam uvek nekako nezainteresovana i vrlo skromna. Nisam imala ideje. Znam da sam želela da budem balerina, eto, to je nešto i da mi se to nikad nije ostvarilo. I dan želim da budem balerina. Se bavite? Ma jok. Ali ako budem krenula da se bavim fizičkom aktivnošću, sigurno idem u školu baleta za seniore. Da. I kad budete gledali seniorsko Labudovo jezero, onda sam to ja. Mislim da će dobiti sigurno najveći aplauz. Sigurno. A šta bi rekla mlada Ljubinka, ne mlada Ljubinka bi rekla starije Ljubinki ili starija Ljubinka, mlade Ljubinki, ne loži se. To, stani, čekaj, ne trči. A starija Ljubinka, maloj Ljubinki bi rekla, izvukla si se. Pošto sam bila jako zatvoreno dete, vrlo stidljivo, vrlo nepristupačno, na neki način, ajde da kažemo da sam bila, to je tad se nije zvalo vršnjačko nasilje i nije bilo na ovaj način, ali da kažemo da sam bila neprihvaćena i da me to bolelo, evo, 40 godina kasnije, neko me prihvatio. Boga mi, kao velike dorade. Velike dorade i velike dorade. Svakako je to iz dečije perspektive onako, zaista nije laka stvar. Ne, nijedno detetu nije lako. Mi moramo da osluškujemo svoju decu i da ih pratimo i da ih upućujemo, da im dajemo socijalne veštine i da ih saslušamo, da budemo tu, da ih čuvamo, jer vremena su zla, kao što i sami znamo. I mislim da smo sada nekako, možda u to vreme kad sam ja bila malo, roditelji nisu bili toliko potrebni deci koliko sad u ovom trenutku. Ja se promenilo nešto, imate danas svoje dete, ali eto i njegovi vršnjaci, možemo da kažemo, da uzmemo paralelu neku sa periodom
kada ste vi odrastali, ili vidite tu neke promene, da nečeg možda nedostaje u načinu provođenja vremenom sa decom ili vaspitanjem ili prosto načinu odgajanja? Kako ne, naravno da nedostaje, prvo nedostaje slobodna igra na polju do 10 uveče, pa dođem, pojedem lego džema i okupam se i spavam. Pre svega to, onda kompjuteri, onda telefoni, onda sadržaj koji se daju deci na tim TikTokovima i ostalim platformama, apsolutno menja dečiji um. Moramo da vodimo jako računa i šta gledaju, u kom smeru idu, i koju muziku slušaju, i sa kim se mreže, i koja je to ekipa, pa onda na kraju i taj izlazak kad dođe pubertet, sa kim, gde, koliko, i tako dalje, a opet nekako da ostanete i da ne izgleda kao da ste veliki kontrolori. Da budete sigurni da vam je dete bezbedno, a da ono opet ne bude ugrožena njegova sloboda i ono što sve podrazumeva jedan pubertet. Apsolutno. Ipak, kao teško je ne ostati kontrol freak. Daleko je kontrol freak, ali baš bih voljela da vidim gde si do 11. Na primer, da. I šta si radio? Si pušio? Si pio? Koliko? Ne, da li si? Kažite lijepo mami. Da, ajde kaži mami. Mada ja mislim ko se imamo takav odnos da bi on meni rekao, da, šta se desi. Ma to je genijalno, to je stvarno. Da, kao što je došao jednom iz parka i gledao je, mi smo se tek preselili i zaista kraj je takav, škole organizuju tuče međusobno i onda je rekao, slušaj, pušio sam vape, 12 godina, i gledala sam tuču, neki dečko je udario 20 puta u glavu ovog drugog. Ja sam prvo stavila i rekla sam, kako si se osjećao dok si gledala? On je rekao, grozno. Dobro, znači imamo empatiju, okej. Nikad više nemoj da uzimaš ništa po parku. Ako hoćeš da probaš vape, sačekaj malo, kupit ću ti ja bez nikotinski, pa probaj. Ali sve što ćeš da probaš, nemoj, molim te, u parku, na ulici, može svašta ti se desi, došlo je tako vreme. Mislim. Pa svakako su veliki izazovi, ali to što pričate, Milijana, slušati takav odnos koji je stvarno jeste ljudski i topao i može u mnogome. Znate šta, ja mislim da je najbolje vaspitavati, samo se vratite vi u svoje detinjstvo, kada ste imali 13, kada ste imali 14, 15, 16, i onda ćete imati razumevanja za sva ponašanja, i koliko je to klizav teren i gde može da sklizne i šta je to nedostajalo vašim roditeljima kada je u pitanju razumevanje, što vi sada želite da pružite svom detetu. Spomenuli ste i društvene mreže i to, mislim, plasiranje, naravno, puno toga, ne baš svako korisnog, ali ima i korisno. Kako vi koristite društvene mreže i jeste aktivni na... Da budem aktivna, pa onda ne budem aktivna, znate, to mi je... Zamore nekada ili... Pa u jednom trenutku sam se zaista zamorila, onda sam shvatila da je to besmisleno trošenje vremena, da kad sam se isključila na neki 5-6 meseci, da sam pročitala recimo 5-6 knjiga. I da u stvari taj telefon tako nama zalikne za ruke, pa pobogu kakvi smo mi primjeri deci ako mi ne ispuštamo telefone iz ruku. Tako da društvene mreže sad koristim, pa znate, kad ste javna ličnost, onda nešto morate da promovišete, morate malo svoje slike i tako dalje, da vas ne zaborave. Ima ljudi sa kojima nisam u kontaktu, ali sam u kontaktu preko Facebooka, pa gledam šta se kome desilo. Ko se rodio, ko je postao baba već o mojim godinama. Jao, putuju vesti prošle svake. Da, kako im rastu deca, što ima novo. A jeste bili nekada izloženi, pošto naravno javne ličnosti, uopšte ste kao javna ličnost, mislim i bez društvenih mreža, one to ipak pojačavaju. Jeste bili nekada žrtva ili vi ste definitivno otvoreni za komentare, jel tako, kako pozitivne, tako i negativne? Jeste se nekada susretali sa nekim onako bezrazložno lošim komentarima i kako ste se nosili sa tim? Kritike, recimo. A u smislu društvenih mreža ili... Da. Ja to ne čitam. Ne. To vam posle, pa zamislite, kad bih čitala sada da sedim i čitam uvrede ljudi koji nemaju pametnije posla nego sedi i da vređaju nekom. Pa to je apsolutno gubljenje vremena, ne, nikako, ni slučajno.
I preporučujem toplo svojim kolegama, svim javnim ličnostima, nikad ne čitajte komentare, mislim, to je pošast. To je ipak samo nečije mišljenje. Pa ne, to je nečije mišljenje, ali sad zamislite nešto se nema pojma desi ili kažete nešto i sad taj neko nema pametnija posla nego da napiše, da kaže, da izrazi svoje mišljenje i to uvredljivo. Prvo ne razumem odakle potreba vređanja, da vređate ljude. To nije normalno. Da razumete, u civilizovanom svetu vređati ljude nije normalno. Prosto, neću pričamo o vaspitanju i tako dalje, nego zašto ste, otkud toliki čemer u vama da možete da vređate nekog kog ne poznajete. I znate šta, vaše mišljenje nije tako važno. Kao što ni moje mišljenje u krajnjoj liniji nije toliko važno, ni vaše, ni ići na svetu nije toliko važno. Pa i ako imamo neki stav o nečemu, a da se ne slažemo sa nečim, pa ne moramo baš da to i napišemo da vrlo nepristano. Dragoceno životno vreme, kad to shvatimo, verovatno. Pa ne, jeste sigurno, nemojte čitati, pa tamo posla, pa zamislite sad svako da vas vređa, pa to je, nije vas majka rodila za to. Apsolutno. Šta za vas znači sloboda? Pojam slobode za vas lično i kako je doživljavate? Pa sloboda je sve. Ako čovjek nije slobodan, to je neko moje mišljenje, imam svoje mišljenje. Ja lično jako cenim svoju slobodu i nekako mislim da sam to razvila baš tada kada sam bila mala i kada sam vreme provodila sama, nekako sam posmatrala. I ja sam dobar posmatrač, a postala sam vremenom i dobar tumač. I sloboda je apsolutno nešto što moramo da dišemo. Ako se ne osjećamo slobodno, onda nismo ljudi, onda ne možemo da se formiramo, ne mislimo, onda postajemo mašine, onda postajemo, pa znate šta, pa ja svom kućnom ljubimcu dam slobodu, kako jednom čoveku da uskratite, ja? Treba je i cenite. Volite životinje, da? Jako volim životinje. Jednog samo? Pa sad imam mačku, ali ceo život sam rasla uz kučiće, u jednom trenutku sam imala 3 psa u stanu i tako dalje. Tako da, jako volim životinje i ponekad mislim da su životinje mnogo bolje od ljudi. Terapeutski, definitivno. Ne, sigurno terapeutski, znate šta, one nemaju zadnje misli, nisu neurotične. Nisu ništa što ne treba bez razloga. Ne, apsolutno nisu nafilovane poljavštinom koju donosi život, tako da vrlo su jednostavne, lojalne i pune ljubavi. Kada provodite vreme sa dragim ljudima, naravno puno godina i puno zajedničkih stvari, stvara duboke veze. Da li ste nekada osetili na svojoj koži izdaju nekog koga ste vrlo blizu sebe pustili i to toliko možda da vas je zabolelo ili da ste bili prosto šokirani idejom da to može da se desi, a kamoli da se recimo desi ako se desilo nešto. Kako sebi objasniti to i kako reagujete tada? Pa desilo se, jako me je zabolelo, mislim da sam sanjala tu osobu jedno 10 godina. Jako sam, baš sam bila onako povređena i... Pa ono što se kaže baš... Da, i dosta sam patila, uopšte neću da se, međutim, u trenutku kada se desila ta izdaja, ta osoba je prosto prestala da postoji za mene. Znači, to ona je bila tu, ali više nikad nije bila tu. To je negdje, ja ne mislim da kada se dešavaju neke krupne izdaje, neke velike stvari, znate, postoje sitnice, nesporazumi, svađe i tako dalje, nešto što možete da rešite lako, da se dogovorite ili ne dogovorite, ali postoje neke ključne stvari u životu koje ako se dogode, tu više nema šta da se kaže. A onda ćutiš, trpiš, preboliš i gotovo. A da li vas je neko iznenadio nekom
ogromnom dobrotom ili nečim, da kažemo, dobrim činom ili nečim dobrim za vas? Da li su postale te situacije da se neko toliko iznenadi da baš niste očekivali? Je li više dobrog nego? Više dobrog nego loše, moram da kažem i više, i to mi se nekad dešava u nekim periodima vrlo često da budu divne iznenađenja. Šta mislite, sa čime to ima veze? Pa ne znam, valjda me ljudi vole i ja volim ljude i onda nekako, a znate šta mi je nekako najvažnije kod mojih prijatelja, na primjer, to što imaju veliko razumevanje za mene, jer ja sam ovako vesela, duhovita, mi se smejemo, ali u stvari sam jedan mizantrop koji je zatvoren u kući i voli samoću. I onda mi je drugarica jednom rekla, ok, mi smo se sada okupili, ali jesi provarila da se mi okupljamo samo kada ti zoveš. Su rekli jesu. I zato vas mnogo volim i hvala što imate razumevanje za moje za moje navike. Ipak je to ljubav. Pa ne, jeste ljubav, zaista je ljubav. Jeste, da, kada razumeš nekog i kažeš ok, mi ne moramo se čujemo sad neko vreme, ali se isto volimo kad se sretnemo, to je. Želela bih na temu međuljudskih odnosa, partnerskih odnosa, da malo popričamo. Često čujemo da brak ima svako ima neku ideju o braku, sad, da li Bože moj traži samo tako nešto ili eto prosto imamo ideju kakav bi partner trebalo da bude, šta bi trebalo da ima, neko ide još i dalje, dosta onako preciznije. I čak, eto da kažemo, kada se to desi, onda se istovremeno počne dešavati realan život i onda tu nastaju često velika razočaranja, padanja, ipak to nije to. Kako vi posmatrate na to? Šta treba da ima jedan dobar bračni odnos, partnerski odnos? Pa, jedan dobar bračni odnos pre svega mora da podrazumeva jedno veliko prijateljstvo. Jedno veliko poverenje gde neće biti izdaje. Znate, a onda mora da podrazumeva i granice koji svako od partnera mora da postavi. Svoje lične, dakle, vi ako ste izgrađeni kao ličnost, vi ćete dobro poznavati sebe i onda ćete, i vas će partner upoznati pre nego što stupite u bračnu zajednicu, prihvatiti vas tako ili neće. I od braka ili će biti nešto ili neće biti ništa. I kada se tako dobro upoznate i kada ste zapravo tim, onda neko se, ja sve tu pričam, znate, moj brak je trajao jako kratko, bio je na daljinu i tako dalje. Ali je iskustvo? Pa imam iskustvo koje ne može da se stavi sada u neki standard, jel, kada su bračne zajednice u pitanju, ali posmatrajući ljude u braku i posmatrajući razvode, negde sam stekla uvid da prvo, znate, kontrola, to je jedna strašna stvar. Žene danas imaju običaj, vjerojatno muškarci, ali u većini slučaja žene, da trgelišu po telefonima svojih partnera, da sumnjaju, da za sitnice prave lom, to nije život. I tu nema slobode. I to je muka. I taj brak zaista ne treba da postoji, ali onda svako od nas treba da radi na sebi da se to ne bi desilo. Što kažete, to je obostrana muka u tom slučaju? Pa obostrana muka, i mučite partnera i mučite sebe. I u krajnjoj liniji, ako već morate pogledati u taj telefon, a sumnjate da ima nešto, onda budete spremni da je kraj. Uradite kad odlučite da je kraj. A kad ne odlučite da je kraj, onda pustite taj telefon. Tako je. Kad je strašno mudri savete danas, moram kažem da će ovo biti jedna izuzetno obrazovna, edukativna emisija. Pa ne, to je nekako, ja sam tako nekako, zamišljala, ja recimo ono što ne bih sebi dozvo, što ne bih voljela da se meni dešava, nekako bih, onda ja to ne bih radila nekom drugom. Ipak za to treba možda određena doza svesti i... Pa dobro, ali znate, i opet i kad pričamo o braku, mladi ljudi stupaju u brak i onda sad sa 45 godina da mi je bila ova pameta, a da 27 godina pa sam se udala, pa on možda bi drugačije, ali sa 27, 28, 30 kada ljudi ulaze u brak, taj zanos, zaljubljenost i tako dalje, može da bude varka. Može. Često ono što je najlepše, sačekajte malo da prođe. Da.
Ljubenka, ljubav prema pozorištu i šta za vas znači to što se bavite tim poslom i to što igrate sjajne uloge, vaš odnos sa publikom i samo između vas i njih, kako biste objasnili? Pa, znate šta, kako je? Ne, sve zavisi šta igram. Kad je pozorište u pitanju, i do predstave, znate, nekad publika baš i nije oduševljena sam, ja sam uvek fantastična, predstave su loše, tamo posle. Kako? Nego kažem, nekad publika nema te interakcije, dešava se da predstave nekad ne uspeju, jel? A ima onih predstava koje budu jako uspešne, gde publika jako voli to što smo uradili. Ja nisam samo na sceni, ja sve delim i onda mi je, kada to čini se da i ja i moje kolege kada dobijemo te gromoglasne aplauze da ljudi ustaju, onda se ođe kao da smo uvek kao neka mala pobeda. Mi smo sada nešto pokazali i nekako smo pobedili u svemu tome ovih 2 sata što smo radili. Tako da volim publiku, nekad je i ne volim. Znate, nekad publika može da bude jako iritantna, pogotovo kada nemaju razumevanja da mi glumci koji smo na sceni, mi njima sada svaki zvuk telefona, svaki šapat međusobno, mi smo potpuno otvoreni, bez kože, bez samo mi goli pred vama govorimo o našim nekim osjećanjima i tako dalje, a vama baš stiže poruka od frajera kao, ajde, šta radiš posle pozorišta i ti mora, ja te vidim da odgovaraš, a govorim nešto jako važno. Pa, stvarno nije u redu. Nije okej. To se češće da primetiti i to je dobro što ste spomenuli, da se malo češće... Pa da, znam što se dešava, da nije, znate, pa onda bombone, ne znam, pa je tako. Suncokret. Pa ne, nismo stigli do suncokreta, ali taj trenutak kada vi mislite da je jako važno da to kažete i to je sad sve te, i odjednom čudi... I onda se osjećate glupo, jer vama u glavi podva, šta ja sad radim ovdje, što se uopšte bavim glumom, idem kući. Idem kući dosta. Pa da, dosta mi je, jedi bombone, baš me briga. Sjajno. Šta volite da radite za svoju dušu? Kako se opuštate i šta vam hrani dušu? Šta obožavate da radite? Netflix i Disney. Netflix, Disney, potpuno, znači, ako smo već kod toga, ako pričamo o zavisničkim ponašanjima, evo me Netflix, nema šta nisam pogledala i dobro i glupo, sada instalirala Disney i eto to je. Jel imate neku preporuku? Neku preporuku, pa znate šta, sad se bavim ovim R&B-em, gledam ove serije o američkom R&B-u, o crncima, o tom getu i kako se penju do vrha i to me jako zbudilo, zavodno zato što su napravili u vidu trilera, nije novo, staro je Empire, mislim da se čak i na Foxu emitovalo nekada, ali sad sam smazala 6 sezona Ja kad čitam i kad gledam, ja sam potpuno, samo to je fokus i to je to, da. Znači ne trčim, ne idem u teretanu, ne plivam, ne hranim se zdravo, jedem viršle, nemam rituale kako ću se opustiti, ne znam, kupke, masaže i tako dalje. Mrzim masaže. Ne volim da me neko dodiruje po leđima. Znate, kada vam pričaju sa vama pa vas uhvata ovde zarana kao, uvek mi je to neprijatno, zato što onda stalno mi, znači, dekoncentrišem i stalno mislim, dobro, šta ja sad treba da uradim za tu osobu, kako da uzvratim zahvalnost. Tako da, čak i ako platite masažu isto, ima neko potrebno se zahvalite na neki način. Znači, možda da te još malo provežbate neku vrstu uživanja. Da, ne, sve je... Bila sam i kao tu... Pa ne, dešava se uživanje, pa možda... Uživanje se desi, nema nekih rituala.
u životu, ili uživate u trenutku ili ne uživate. Ili umete da uživate ili nemate pojma da uživate, to je. To je bilo moje sledeće pitanje, da li vi umete da uživate u sadašnjem trenutku ili više gledate napred ili se možda češće vraćate unazad? Najviše u sadašnjem trenutku, nazad bolje da se ne vraćam. Šta je bilo, bilo je divnih stvari, bilo je i ružnih stvari, bilo je i bolnih stvari, a budućnost ne sve mi da znači, najbolje je sada. Ovaj trenutak sada, pa vidjet ćemo, kao što rekao, život je Đinđija, ne znamo kad se sutra probudimo šta će se desiti. Da. Ljubenka, hvala vam puno na današnjem gostovanju. Hvala vam. Meni je bilo zaista veliko zadovoljstvo i čast što sam vas ugostila. Želim vam puno uspeha i na privatnom i na poslovnom planu. Hvala vam puno što ste me pozvali u emisiju. Hvala. Dragi gledalci, znamo sigurno da ste danas uživali i sigurno sam da ćete neke stvari ipak ponovo poslušati. Do sledeće nedelje, doviđenja.